Povetarac i devojčica Mila. Osvanuo je kišni majski dan. Devojčica Mila još uvek pospano uzviknu: danas mi je rođendan. Proteglila se u krevetu koliko god je mogla više. Kroz poluotvoreni prozor ulazila je svežina i blagi povetarac sa nekoliko kapi jutarnje rose doleteo je do njenog obraza i zaustavio se poput poljupca na njemu. Dobro jutro, Mila. Srećan ti rođendan. O, dobro jutro. A ko si ti? Ja sam vetar i došao sam da te povedem na rođendanski izlet. Mila protrlja svoje još uvek sanjive oči i uzviknu: zar je to moguće? Da, jest. Sama si me sinoć pred spavanje dozvala. Poželjela si da bude lep dan i ja u njemu da te hladim. Sećaš se? Da, sećam se, ali nisam znala da možeš da pričaš. Eto, sad znaš da mogu. Ali napolju pada kiša. Kiša je lepa i kad malo pokisneš, odgovori povetarac. Ali ne brini, letećemo iznad oblaka. Pre toga ću te upoznati sa gospođicom Kišom. Biće joj drago. Ona je prolećna kiša. Kapljice su joj sitne, orošava biljke i drveće. Potpomognuta mojim duvanjem raspršuje se na sve strane. Zahvaljujući njoj, biljke cvatu i trava raste. Drveće zeleni i jutra mirišu divno kao ovo sada. Nego, hajde ako si spremna. Uhvati se za mene. Vreme je da poletimo. Onda da poletimo, uzviknu Mila i pravo iz kreveta u pidžami Miki Mausa skoči na leđa povetarcu i uhvati se za njegovu grivu, jer svaki odrasli povetarac ima grivu za koju se dete može uhvatiti kad poželi da leti iznad oblaka. Zdravo, Kišo, mahnu Mila. Zdravo, dragi moji, u žurbi sam. Srećan let, odgovori Kiša. Zdravo i od mene, povika povetarac i napravi jedno poniranje posle skoka, onda se naglo ispravi i izvise kao raketa u visinu. Drži se čvrsto, reče. Držim se, odgovori Mila. Letimo! Sada prolazimo kroz oblak. Malo ćemo pokisnuti, ali ništa strašno. Zaista je bolje od tuširanja, reče Mila. Evo nas iznad oblaka. Sada možemo lagano da letimo. Vodim te na najzeleniju poljanu. Tamo su već okupljeni svi kojima je danas rođendan. Moji prijatelji vetrovi dovešće svakog ko je to poželeo. I nastaviše svoj let iznad oblaka po čistom plavom nebu. Mila je uživala i skoro da je zaspala na leđima povetarca, kad je iznenada prenu neobična grmljavina. Učini joj se kao da se nebo prelomilo na dva dela. Mila se uhvati za grivu povetarca još čvršće. Povetarac je također ostao zatečen. Uz prasak i tutnjavu zagrme ljutito strašan glas. A mene niko nije pozvao. Odmah zatim zamrači se celo nebo i javiše se drugi i treći glas. Ni mi nismo pozvani. To nije lepo. Neko će morati da plati za ovo. Uragan, vihor i tornado. Užasan trio. Uvek pokušavaju da uplaše sve koji se usude da lete iznad oblaka. Zamišljaju kako je nebo njihovo. Ne plaši se Mila. Ne mogu nam ništa ako se ne plašimo. Već sam ih jednom pobedio. Ne smemo sa njima progovoriti ni jednu reč. Naša namera je dovoljna da nas odvede tamo gde smo krenuli. Drži se čvrsto. Sada će pobesneti još više. Hej, tebi govorimo, papirnati. Predaj nam tu devojčicu. Malo se plašim, reče Mila. Samo se drži čvrsto. Provući ćemo se kroz pukotinu u nebu. 1, 2 i 3. Povetarac napravi trostruki salto sa Milom na leđima i uspešno prođe kroz nebesku šupljinu koja se odmah zatim zatvori. Sa druge strane, besno su tutnjali još uvek uragan, vihor i tornado, ali uzalud.
nebo se zatvorilo. Povetarac je bio na izmaku snage, a Mila pokisla kao miš i baš u taj čas ukaza se divna zelena poljana na koju sleteše. Puno je dece bilo i tek po koji odrasli čovjek koji nije zaboravio da je i dete. Svaka srećna misao stvarala je po još jedan cvet više na zelenoj poljani. Baloni su leteli, deca su puštala zmajeve i sve je vrvelo od radosti i sreće. Da ne zaboravimo, bilo je i slatkiša, voća, sladoleda. Kako je ukusan ovaj od vanile i čokolade. Ja više volim malinu. Molim vas, jedan od maline, zamoli povetarac ljubaznog sladoledžiju koji mu u veliki kornet stavi ogromnu ružičastu kuglu sladoleda od maline. Hvala, reče ljubazno povetarac. Molim, reče sladoledžija i nastavi da deli sladoled deci. Kako je ukusan ovaj sladoled. Zbog njega je vredelo i pokisnuti, reče Mila. Kasnije je trčala po poljani sa ostalom decom loveći zmajeve, a povetarac? On ode da malo dremne u hladovini obližnjega hrasta. No nije dugo dremao. Onako, brižan, prolete polivati da ohladi oznojena čela dečaka i devojčica zauzetih neprestanim trčanjem i igrom. Hvala ti, ovo je moj najlepši rođendan, uzviknu Mila videvši povetarca. Hvala tebi što si poželjela da budemo zajedno, odgovori povetarac. Kad god poželiš, bit ću tu, ne zaboravi. A sada, penji se, dug je put do kuće, reče povetarac i polete. I ostali vetrovi učiniše isto, jer smrkavalo se, a deci je potreban san kako bi rasli. Laku noć, Mila, šapnu povetarac spuštajući Milu u krevet. Laku noć, sanjivo odgovori Mila. Do tvoje nove želje, odgovori povetarac. I tiho izlete kroz prozor.